Gledate 150 minuta, manje od dve nedelje posle terorističkog bombaškog napada koji je usmrtio 22 ljudi i ostavio desetine ranjenih. Ariana Grande ponovo će nastupiti u Manchesteru, ovaj put sa prijateljima, na dobrotvornom koncertu za žrtve napada. Koncert pod nazivom Jedna ljubav Manchester biće održan na gradskom kriket stadionu Old Trafford u nedelju, a velikoj američkoj zvezdi pridružit će se njeni prijatelji Coldplay, Justin Bieber, Katy Perry i Pharrell Williams. Sam novac zarađen ovim koncertom otići će u poseban fond za pomoć žrtvama napada i njihovim porodicama. Vest o dobrotvornom koncertu odmah je naišla na veliko odobravanje. Nekadašnji pevač grupe Oasis, Liam Gallagher, najviše se ponosi zajedništvom koje su građani njegovog rodnog grada pokazali ovih dana. Vidite kakav je red. Izgleda da će biti teško nabaviti karte, ali ćemo bar pokušati. Mnogo mi je drago što će se okupiti takve zvezde. Mislim da je to apsolutno fantastično. Zaista želim na taj koncert. Sve ih volim, mislim da je to dobra stvar. Manchester se inače polako vraća normalnom životu. Utorak je ponovo proradila železnička stanica Victoria, a u ponedeljak uveče, tačno nedelju dana posle bombaškog napada, građani su se okupili na trgu Svete Ane, u znak pijeteta prema 22 poginule osobe.